Ćao ljudi, dobrodošli u novi vlog. Dobrodošao, Jovane. E, bolje vas našao, kako ste ljudi, što se radi, evo nas u naskuću. Ovaj vlog je trebao da se započne još pre 2 sata, ali ja nisam mogla da gledam na oči, ja sam spavala, bukvalno. Krenuli smo 7, sad je 9.40, to je malo po 7 smo krenuli, stigli smo u Leskovac, idemo sad do jednog restorana. Lepo. Idemo na doručak, nastavljamo posle za Skoplje, pa ovo Ohrid. Ovo se snimamo klip s Aleksić Motov na ovaj put. Stvarno. Tu smo snimali. Eto, pozdrav za Aleksića. Tako da ovih dana ću sve, mislim sve pomalo ću da snimim i da spojim u jedan vlog i da vam okačim. Seli smo u restoran, naručili i brate mogli smo jednu, vidi koliko ima. Mnogo lepo ovdje. Misliš? Prijetno. I nastavljamo put, polako krećemo za Skoplje, najeli smo se, jeli, videli... E, toliko sam jeo YouTube. Da, i on je neške ljute paprike. To je nemoguće nešto. Videli smo se sa prijateljima iz Leskovca koje smo upoznali sad ove godine na moru u Egiptu kad smo bili. I veliki pozdrav za njih. Tako je, tako da krećemo polako za Skopje pa vam se javljamo kada stignemo. Evo, ušli u Makedoniju, ali Zvezda mora da natopi beauty blender da se našminka za fanove, ajde. Da imamo proceduru. Pa kako da šetam Skopljem, on ne našminkana i nesređena. Pa Skopljom, uzmiš Skoplje i šedeš Skopljom. Vidite kako je mali. Sad ćete vidjeti kako ga pokvasi. Dakle, mora da se natopi. Dobro je, nemoj puno, to je bajata, voda čuvam. Bajata? Da je stilovana. Čekaj, mora još. Ajde. Čekaj. Evo. Vidiš da koliki je? Stigli u Makedoniju, tačnije ušli. Jovan je otišao odmah naravno da sipa gorivo. U Makedoniji jeftinije gorivo. Respekt za Makedoniju. Ja se šminkam, imam ovdje i ogledalce. Malo me gledaju ovi ljudi što rade na pumpi i pumpađije. Ali nema veze, bitno je da će ja biti lepa kada dođem u Skoplje. Tako da, jedno čekam da vas upoznam, već su mi se neki javili da hoće da nas vide, zato smo i odlučili da svratimo u Skoplje. Idemo malo do tog nekog Diamond Mola novije, tu ćemo da prošetamo, da se vidimo sa nekim našim pratijacima i onda nastavljamo, pićemo, vjerojatno ćemo malo i da prošetamo tamo po Skoplju i to, i onda pićemo za Ohrid. Tako da, da. Jovan sipa ono fazom puna rezervoar. Bata mi upao u klip. Ja, bože. Mogla bi da vam snimam ja ovako make-up tutorial. Realno, ako vas zanima kao my everyday make-up look, joj, ovaj mi sad i pere. Joj, to da mi je telefon pere mi, brate. Šoferku. Nebitno, ako vas zanima... Ako vas zanima moj everyday makeup look, tačnije pišite mi da vam snimka kako se svaki dan šminkam. Znači, ne ništa previše, nego kao šminka za svaki dan. Stigli smo u Skoplje, u tržni centar i tu su došle devojčice da se upoznaju s nama, da se slikamo malo, da se družimo, tako da smo tu sad... Sada da prejbujete na Jovanov i miliciju. Na moj. Evo smo u Skoplju. Kako ste, a? Super! Ajde, potpiši se ljudima na telefon. Na masku. Da, lepo je vreme, ljudi. Malo šetamo ovde Skopljem, pa pićemo dalje za Ohrid. Dok se Mica sad ispotpisuje svima. Evo nas, napravili smo pauzu ovde, straža. Uzeli da jedemo. I malo slatko. Evo nas, ljudi! Neko te zove. Ljudi, upravo smo stigli u stan, konačno, parkirali smo se tu ispred zgrade. Vidjet ćete ceo stan tur u Jovanovom videu, dana nam ga auto. Ja sad trebam da se raspakujem, deo koji najviše mrzim, pakovanje i raspakivanje. Kasnije ćemo najvjerojatnije da odemo malo do centra, da kupimo nešto što nam treba, da imamo što ćemo da večeramo, da doručkujemo. Evo ga Jovan, Jovan javi se. Alo, dropi telefon i zvone. Ne zanima me ko je. Dobro jutro, ljudi, danas... Sad je 10 sati. Sinoć smo mi kao...
hteli da spavamo još 8, ali na kraju nismo zaspali do 12, bukvalno. Idemo sada na trening. Molim. Stavimo ovo na mic. To? Da. Misliš u orman ili? Pa da. Tako da, idemo na trening. Nije puno hladno, ja sam obukla komplet helanke i ovaj kao duksić i onda ovo preko i prsluk. I to je to u suštini. Idemo peške do stadiona. Ajmo, krećemo. Krećemo, ćao. Naravno, usput ja moram mačke da jurim. Malo se ovo je onako. Jovan neće da me čeka. Jutro, trenutno je 8.30, mi smo vredni, evo nas pored Ohridskog jezera, snimi čamac i ja sam ovdje. Šta snimamo trsku ovdje, ajmo na lepši deo. Sad ćemo. Krenuli smo malo do grada da prošetamo, da kupimo neku kartu za internet jer smo sve potrošili s obzirom da smo i dalje u trendingu, gdje pesma nam je trenutno 15. trendingu. Tako da idemo malo da šetamo. Jovan. Ka starom delu grada. E, ali imamo i jakne, ono, matching. Da li imaš ti nešto da kažeš, Joco? Pa... Je li ti hladno? Sve je već rečeno. Ej, malo je mraz. Malo je. Ovo je takav da je uveče ladno, preko dana toplo. I uvečerno. Nalazimo 700 metara na ulicu. Da, ići ćemo jedan dan i na Sveti Naum, tako da ćemo... Da vam tad snimamo vlog. Vidite vam sunce. Kuca. Tihi. Si vidio neko crno glavu, da? Nije to crni labud, nego gnjurac. Gdje je, brate? Izaš, pa gnjuri, bre. Evo ga. Evo ga. A evo je labudica. Šalim se, evo je vama. Šta ti je? Pa isvrstane. Kako njima nije ladno, a? Šule. Kao ti? Gdje je gnjurac? Eno ga. Piči on. Gdje vodič? Znači ovako. Preporuka, ovdje imate u centru A1, kupili smo 20 GB za 300 denara, što vam je otprilike nekih 5 eura ili ti 600 dinara. Taksi, pađete, ne zgasi. Ti ću taksi luda. Sad se šetamo u centru. Šta imam još da kažem, ovdje imate mnogo bisera, znači pravi ohridski biseri iz jezera. Idemo dalje. 9.15 je, pogledajte samo koja vremenska promjena, mi smo se... Nemoj, dobit ću copyright. Od mene. Koja vremenska promjena, mi smo se sada skuvali, prokuvali smo. Sunce piči, šetamo, malo smo šetali, evo ga jezero. Bukvalno je sada prelepo vrijeme, baš je lepo. Evo nas na stadionu, Jovan radi trening, ja malo trčkarala sa njim. Piči sunce, prokuvala sam, baš je lepo vrijeme, a jutros bilo hladno, strašno. Trenira se jako. Hoću da vozim noću mene. Ljudi, mi smo stigli kući i mene je Jovan zaključno na te... On je normalan, ustala sam se zato što vidite, ovdje je baš velika terasa. On je mene zaključio vamo, ja ga nisam očekivala tamo, prepuci me. Kako sam brisnula. Ti nisi normalan. Sad ću da te predijem. Krenuli smo malo do centra do grada. Evo kako izgleda moj današnji outfit. Lepo je vreme. Jovan sam živao ko spot da snima. Inače naša pesma je i dalje u trendingu. Tako da ako niste do sada poslušali, jesete četvrte izgubarka noću. A tu je i šmeker Joca. Obuo farmerit. Obuko. A ja ću hitmaker. Boga mi, vidite ga što se sredio farmer kitice. Nije loš. Zajedno smo dobitna kombinacija. Tako? Hvala smo da jedemo. Ja vam picu, ja cez za salatu. I pada kiša. Ja vam sad uposla stičarnici. Slušajte ovo, mi je ušli u kuću i ono šetamo i otvorio i ovom terasu. I mi čujemo, hoću da je vazišna. Ja izlazim na terasu. Ono djeca ispod puštaju pesmu, snimaju se kod naših kola. I sad idemo da siđemo.
kaže imaju poklon za nas, pa idemo. Znate kako su počeli da vrište, mi iz terase krenuli da pevamo pesmu. Oni nas ne verovali. Ali ne znam kako znaju da smo ovde, brate. Možda, ne znam. Šta? Šta ste slatki? Kako ste znali da smo tu? Videla sam na tvom storiju još kad si kupio stan. I prepoznala ste zgradu. Da. Da. Znala sam koji sprat kad si jer tamo je, mi živimo. Evo ove za vas. Joj, hvala, niste trebale. Evo su devojčice. Znači, one razumeju i pričaju skroz srpski. Ajde, pričajte nešto. Ćao, ljudi. Mnogo smo srećni što smo našli Gruberku. Znači, nismo se uopšte nadale. Snimali smo se za njihovim kolima, jer smo mislili da neće oni sići i da nećemo ih naći. I kad su izašli, pustili smo pesmu njihovu i oni su odmah izašli. Ja ne mogu da verujem. Ja sam toliko pisnula, gotovo ja nemam glasa, znači prevruće mi je. Ja se još stresam. Aj sad pričajte na makedonskom. Čekaj, izvini. Ja ne mogu da verujem koliko one čitko pričaju srpski. Aj sad na makedonskom. Bravo ljudje. Nije bef me pred Nivnata zgrada. I kola se slima. I kola. Se snimav me do kolata. Se snimav me do kolata Nivna. Da. I se snimav me na pesmu Nivna. I ko izleguje ti je na terasa. Nije, ja ne toliko glasno pisna, što mislim deka glasa to još mi je. Ja sam mislim deka snimam. I ko sleguje, toliko brzo se zatrčap me, što sve, znači ništa ne interesiraše. Da li ke ne zgazit kola, da li ke ne zgazit motor, da li ke padni me, da li ke se opeli me. Znači ništo. Joj, preslatke ste, vi ste hiti. Ti će napred da ih zagrliš. Dođite da vas zagrlim, mnogo ste slatke i pametne i prelepe. Derem kao magarca, brate, snimi za vlog, kao magarca te derem u Domino. Ljudi, Jovan vara, on vara, nije fair. Kao magare, brate, ovde se koristi mozg. Dobro jutro, moja voljena, da li ti govori gaja, pijama fit čeve. Trenutno je 9 sati, ovde vidite tiganj, i ja ću sada da spremim doručak, s obzirom da je juče mene Jovan probudio u 10 do 15 do 8, znači on je ustao u 7 i napravio kajganu, doručak, sve stavio, sada ću ja njemu. Tako da, znači ne znam, mora da bude 50-50, jednom on pravi doručak, jednom ja, tako da idemo na spremljenje doručka. Toga današnji outfit. Helanke, patike, duksić, Joca ide da radi trening, ja idem kao njegov trener. Fit check, što bi rekli ljudi. Ajde, idemo na trening, a Jovanom fit check, bolje da ne gledate. Ljudi, ove devojčice su opet došle, pogledajte šta su mi napravile za mene i Jovana. Deco, uradile sve slike što smo se juče slikali. Na ulici. Sad smo to radile. Na ulici dok je padala kiša. Au, hvala puno. Joli, pokaži ti tu još šta smo dobili. Ček, ovako prvo. Aj, daj, ček, dođi, beži. Beži Gruber po sebi. Evo. Ćao. Ovo su poslastice za njenog psa. Narisa. Da, Zaris. Imaj balon. Jovanov se probušio. Ali, zato što mu se probušio, za njega imamo opar. Jer juče je Gruberka dobila. Gore je, brema. To mu kači neke vide. Čekaj, idem. Evo ga. Dior Savage. Kamera imaš. Hvala. Ovo za Jovana. Dobili smo hemijske. I čokoladice. I ovo. Čekaj, pridrži ovo da im pokažem. Gledajte ovo kako se lepo. Vidite kako je lepo nacrtala. Prelepo. To si ti, Jovana? Da, ja sam. I ovde je Jovana je natrtala. I juče u 11. I ovde naša slika. I ovde rekla da ugasi svetlo, ja nema šanse. Imaš mlađu ili stari sestru? Stari. Ja imam stari. Joj, mnogo ste slatke. Dođi ti ja imam brata i sestra. A stvarno. Oni su stari. Stari? Pa dobro. Ti si najmlađa. Ja sam A ti 10? Pa dobro. Joj, mnogo ste mi slatke. Moj brat je najveći. Koliko ima? 16. I su ali nisam ja najmanja, moj pas je najmanja. Joj, hvala vam puno, mnogo mi se sviđa. Ako vas smaram... Ne, ne, smarat ja. I ljudi,
Evo nas, trenutno šetamo. Kod mog novog broda. Pogledajte kako je lepo nebo, moramo da požarimo da se slikamo. Joj, valjda će neko da nas slika. Ja sam uzao brod, pa tako. Baš je lepo, baš. Imaćete nove slike na Instagramu, tako da trk na Instagram, Gruberka i IS400 da vidite. Evo je podmornica? Da. Juče prvi put u životu probala trileće. Ua, si lepo pljunula, evo, mora da ubaciš. Novi dan, idemo na Sveti Naum. Ja više ni ne znam koji je dan i koliko dana smo ovde. Ja bukvalno nemam pojma. Znači stvarno... Ali mi je lepo i ne ide mi se kući. Tako živimo nekako lagan život. Stignemo i popodne da odremamo i odemo do centra i na trening i do ovo i ono i sve. Meni se ovde mnogo sviđa, a tebi? Meni ne. I je savršeno. Hoćete da nas borujem nešto na makedonskom? Da odemo do marketa da kupimo nešto ovako za spod da imamo i to. I ljudi, inače imate na mom Instagramu i TikToku kako pričam makedonski, tako da ako nije, obavezno pogledajte. Inače, Jovana večera. Snimam ti čarape. Potopljeni grad Atlantida. Muzej, došli smo... Čekajte. Muzej na Koskote. Kako se zove? Muzej na Koskete. Muzej na Koskete. A tamo idemo, tamo se upućujemo na Sveti Naum. A evo ga ovaj grad, sad zanimljivost jedna. Ronili su ljudi pre dosta godina i našli su grad ispod vode. Grad je na vodi, a ovaj mostić koji dolazi do grada su ljudi, to jest plemena koja su tu živjela, sklanjali kako ih medvedi iz okolnih šuma ne bi pojeli tokom noći. Sa ovih planina. Sada idemo dole. Milica je ozbiljan vodič. Samo te na ekskluzivna mesta vodi, Milice, ovo nema nigde. Smo kartu. Stigli u muzej. 7. vek pre nove ere. Evo kako to izgleda. Zamisli, sruši se. Koliko ima rupa u daskama, možda padneš. Neću, ajde. Drž s njim. Kada je zaletala ja? Znači, 700 godina pre nove ere su ljudi ovde živeli. A ti se sad žališ na uslove. Vidi boja kako je lepa dole. Sve se vidi, svako zrno peska. Pa se nalazimo u pućici. Pogledajte ovde pravi prepariranje medved. Šta, uf, baš lepo, mislim, baš ima lepo krsto. Ovde su spavali. Meni je umalo ono... Čekaj, pogledam kroz prozor da vas pustim roletno i... Baš je lepo. Ali malo je strašno. Šta mišlja, da ima podno grejanje? Ajde, pogledaj rolet. Otkačiš i on se spusti do poda. To je zaves. Šta je to? Očna šupljina. Ko je to životinja? Konj, brate, šta je? Kakav crni konj, ovo ne čuti, molim. Vizubao mu se klima. Pa šta je, kamen? Viš da ima ovde nos, brate, deluje na konja, brate. Nije konj. Nego? Čist konj, brate. Konj ima oči levo i desno. Viš kako mu je, dođiš ovo? Ne želim. Pipni mu zub ovako. Ne znam. Vidio, pipni, ima je plombu, vidiš. Misliš da je to pravi zub? Naravno, joj, pa što ću. Jovan konj miriše. Brate, mi kad smo došli ovde bila, znaš koja gužva, sad nema nikoga. Evo nas, stigli smo, Sveti Naum. Ovde imaju suveniri. Šetamo malo, baš je lepo vreme. Vidite iza kako je, mnogo lepa priroda. E, daj, nemoj da mi se šepuriš kao neki paun. Gde si, mali? Ajme, to raširi. Ćao. Nemoj, kad raširi, to nije dobro. Što? To znači da je to opasno, da. Onda ga vidimo kako je lepo. Lepi i ovako, ne mora se širi.
Sad smo bili u crkvici ovi dole. Koju ne vidite, ali zamislite sad kroz ovo drveće, tu je iza crkvica da znate. Sad vizualizujte. Ma i tata, ne znam što čekate. Sad u restoran Meče. Da jedemo. Juto, na more si me doveo. Kako lepo. Pije. Ljudi, stigli smo u strugu. Samo pogledajte kako ovdje lepo. Ima jedna stara poslovica. Kako struga, nema druga. Opiraš? Da. Vidite, baš je ovdje lepo. Snimi ovaj najgluplji kružni tok u istoriji kružnih tokova. Ajde. Ovo nisi vidjela u životu. Tamo je ulica gdje idemo pravo. Vidiš dobro. Pravo gdje idemo. Pazi koji krug sad moramo da praviš. Sad ne možemo da idemo pravo. Nego gledaj koji krug moraš da praviš. Ovuda. Ovuda. Da bi otišli vamo. Razumiš, preveliki kružni tok. A što to? Pa ne znam, znaj bolje od mene ili možda. Ajde, baš lepo. Snimi desno, snimi desno, groblje, groblje. Gdje je? To desno sve gleda. Pa ne vidi se, baš je lepo drveće. Ovo, kada smo došli u drugom... drugo mesto, pa jeste drugo mesto. Juče smo bacali novčiće u rijeku. I sad... tu su ovdje. Ovdje, donosi. Četamo. Ja se plašim da ne upadnem. Prestrasno. Mnogo je lepo ovdje. Bili smo na ručku, na sladoledu i tako. Ovo malo podsjeća na Istanbul, e? I ljudi, došlo je i to pakovanje. Idemo sutra ujutru. Ljudi, došla je i taj dan. Vraćamo se kući. Gepek je pun. Joj, meni se ne ide kući, iskreno. Baš mi je bilo ovdje lepo. Odmor, pravi, uživancija. Sad idem u Beograd, obaveze neke, nešto vam pripremam, spremam. Budite strpljivi, sve ćete saznati. Ne znam iskreno koliko je bio zanimljiv ovaj vlog, jer ja prvo nisam planirala da snimam vlog. Jer, kao, došli smo na odmor, nismo planirali ništa, sad kao nešto da specijalno radimo, da bi to bilo previše zanimljivo, da bih ja snimala. Više smo onako bukvalno kulirali, odmarali, ali vi ste mi svi tražili u live-u da snimam vlog, tako da sam ja odlučila ipak da vam snimam. A i nisam baš sve se snimala, jer sam snimala vlog bukvalno 8-9 dana koliko smo bili ovdje. Onda nisam htjela svaki dan detaljno da vam snimam, jer je svaki dan bio bukvalno sličan. Malo sam snimala, ono, vidjeli ste kad smo išli na Sveti Naum, na muzej, na Koskite i tako. Nadam se da vam je bilo zanimljivo, pošto ste htjeli da gledate, evo kako je izgledalo naših par dana. Nadam se da ste uživali, obavezno kliknite subscribe, bacite like, da se družimo u još mnogo, mnogo narednih videa. I ljubim vas sve puno. Ćao!